Pa iskren da budem, makar lično ja, dugo sam čekao posle onog šampionskog nastupa naše Saške Sokolov na evropskom prvenstvu u Varaždinu i osvajanja zlatne medalje. Ona druga nije osvojena zbog toga što nije bilo trećeg takmičara. Saška je stalno u Beogradu i sinoćna utakmica u rukometu. Bilo je razlog da ona iz Beograda dođe u Jagodinu, iz Jagodine nastavi naravno kući da se vidi sa svojima i pretpostavljam da će danas sutra put ponovo vratiti u Beograd. Dakle, imamo Uroša Mijalkovića, imamo Tihu Todorović, imamo brojne mlade sportiste, Danica Gogov, Nikola Lilić, Saška Sokolov ulazi sada u istoriju, u tu plejadu mladih uspešnih sportista kojima će se Pirot dičiti. Uroš Mijalković i Tiha Todorović su već obišli svet, Danica i Nikola polako kreću, Saška ide tim putem i nama je zaista drago da ćemo, nadam se, iduće godine u Rio de Janeiro videti naše dete. Saška je u studiju. Saška, dobro jutro. Dobro jutro. Jel dobro jutro ili već u veliko dan za tebe? Za mene u veliko dan. Da, kad ste stigli iz Jagodine? Sinoć oko 11.15. Oko 11. S obzirom da u Beogradu rano treniraš, ti si naučila da rano i ustaješ. Da, već 7 sati je maksimum što spavam. Tako. Dobro, prvo ćemo da govorimo o sinoćnoj utakmici, da iskoristim priliku, s obzirom da mi nemamo neke mogućnosti, ne znam zbog čega vaš trener je ljut na ovaj radio, ali dobro, evo, iz tvog ugla ćemo, mada smo sve informacije od Ivane Savić sinoć dobili, na čemu joj se zahvaljujem, Ivane Savić Georgijev, tako da smo sinoć već oko 10 na portalu postavili sve. Povele ste, pa ste onda zastale, pa onda okrenule rezultat ponovo u svoju korist, da bi na kraju iskustvo odlučilo. Ajde, ispričaj nam utakmicu. Pa utakmica je krenula za nas dobro. Povele smo 3-4 gola razlike, onda su nas sustigle i na kraju poluvremena već smo pale, to je bilo 14-10. I onda smo u slučajnici same sebe bodili da možemo to, da nekako pokušamo stignemo tu razliku. Stigli smo, došlo je izjednačenje i onda je presudila njihova kluba. Ma i povele ste u jednom trenutku. Jesmo, bilo je 29 za nas. Tako je, da. I onda je njihova kluba bila odmornija, mogli su da rotiraju igrače, mi smo menjali samo dve igračice, Nina Tošić i Ivana Savić. I onda umor je tu, šta je to, oni su doveli 7 igrača novih samo za ovaj baraž, a mi smo naši, niko nije bio sa strane. Dobro, ali pristup je jako bitan. One nisu prepustile slučaju ništa, 7 igračica, ipak je prva B liga jako takmičenje, spremile su se, ne znam koliko su se tvoje ovde pripremile, jesi ti direktno iz aviona, kako se kaže, odnosno iz autobusa, došli iz Beograda da pomogneš i bez obzira na to što nisi loptu uhvatila, koliko vremena, postigla 6 golova, bila najbolji strelac. Dakle, pitanje je koliko smo mogli ovakvi kakvi smo da protiv ekipe koja je bila ambiciozna uradimo više. Da, pa ovde su se moje rukometašice spremali, imali su i taj pripremni turnir u Bugarskoj gde su osvojile prvo mesto, nažalost nisam mogla da budem sa njima, ali ja sam dala, ostavila srce na teren, ja loptu nisam uzela 6 meseci u rukama, tako da... Dobro, imali su i pripreme, jeste, radilo se i taj turnir tamo u Sofiji, ne znam koliko je kvalitet tih bugarskih rukometašica dobar da je mogao da napravi pravu procenu koliko su tvoje dobre za jedan ovako jak meč protiv Požarevca, ali tako je kako je. Čekat će se iduća sezona, pa ako bude moglo. Ako Bog da, uđemo i u tu Superligu, da probamo našu snagu i tamo. Kako ste primile to poraz? Ivana mi je priznala u porukama, ipak su one prava profesionalna ekipa i zasluženo su dobili. Da, pa zasluženo su dobili. Prihvatili smo poraz. Šta je? Tu je, mi smo dali maksimum, ali vidi se da su iskusnija, starija ekipa. Ipak i mi imamo 7 novih igračica da smo dovele i mi bi verovatno pobedili.